Jesi, ti si se i nekim sociološkim temama bavio u pesmama. Jesam. Znači... Ekološka pesma, to mi je tako došlo, eto, pokojni Sloba je pričao da će raditi filtre za dimnjake. Veliki dimnjaci, stavite im filtre, danas ne zagađaju i tako svakog jutra dok ih oni pustaju i zagađaju na vazduh, a dimnjaka ima mnogo po celom gradu, a kada i puste, oni se puše i puše, a vazduh se zagađaju i zagađaju, a vazduh se zagađaju i zagađaju, dok svi kažu bit će bolje i bolje, a vazduh se zagađaju i zagađaju i bit će bolje i bolje, i bit će bolje i bolje, a nikad bolje. Da, da. Eto i to isto, onako kao neko... kroz jednu priču toga te... kontradiktornosti toga, kao bit će bolje što je veće zagađenje. Da, bit će bolje, ali nikad bolje, nikada oni, da kaže, prigušivači za kola, kao, znaš, zaštita dimnjaka, se staje filteri, mislim, ima tu. E sad, sad gledam priču, ako ja sad ložim ugalj ili drva, koliko njih, e sad sve mi zagađujemo, mi smo veći zagađivači, znaš kako me to dotakla ta tema, kad su ovaj, ne ja, ima mnogo privatnih, ali ne može da bude da mi mnogo zagađujemo sad, to plane ima koje pustaju, idu mazut ili išli su ono, aj sad nije sasvim na plino, aš, sad ti mi da odriješ kako ću ja da se grejem. Pa ja se grejem čim imaš tam mogu. Ne mogu da se ja grejem, ja nisam finansijski, ja se ja grejem da, kako. Da. Nismo mi svi isto novčano potkovani da možemo, ne. Da. Ali kako je to, evo, kako je to živeti u zajednici? Uglavnom, mladi žele da se osamostale, da se odvoje od roditelja, a evo, kod tebe tri generacije žive zajedno. Pa, kod mene, ja, stvari, dve generacije, sin je sa mnom, na spratu, 54 kvadrata iznad mene. Ja sam 54 dole, žena i ja. To je dve generacije. Eto, ali vidiš sad, opet mora da ideš sasvim. Sad mora da ide opet u katastar, pa da, uzim da, pa što se tomo nije, da se prijavi, tu nekad bilo više vlasnika, pa mora i to da idem da rešim. Što da bude prosto, kad možda bude komplikovan. Kad sam pravio i gradio državu, nisam dobio ništa. Odvajao sam od usta, žena i ja, pravili, gradili, ovako onaj ko je dobio, sad nek, izvine svi, ne vređam nikoga, ko je dobio gotovo stan od firme i ono kredit odbilo se za paknici, gledajte i svašta je bilo. Sad gledam realno, govorim, znači nisam, kad sam gradio, pravio, odvajao od usta, nisam znao da živim, normalno je da se provedem, diti da odem, ili smo 86. na more, za mojih 64, ja sam godno bio igalo Herceg-Novi Sutomo, tri puta za, eto, to je sve. Putujem jedno kod svastike, visoko, kod Ćuprije, odemo u Niš, imamo sad opet tamo jedan problem gde je njen otac radio kuću. Isto tema koja je, daj ti meni papir, ne da broj parcele, treba da odim istinu čovjek ni vidu. Da, da, pa to je stalno ta administracija. Šta ima još? Daj da vidimo. Da, ima. Da li ima ovde... Ovo je plandište gde sam... To. Evo. To je ovo kad si bio tamo. Evo, Juga, film. Da vidimo. Dakle... Da, evo. To je... Znači, Disco Club Arena, film Juga. I sad, evo, ovde ima poznatih, Danica Maksimović, da, ona je zaista veliko ime naše glumišta, Ognjen Amidžić, poznati voditelj. Da, da, tu smo. I Travolta iz Borče, evo, tu si ti, da. Evo, Plandište, Plandiški vašar. Da, ovo kada si bio tamo, naravno, Griva, Ritam Nereda, i evo ovde piše, Šumen Travolta, Borča Greda, ovo je bilo 2008. godine. Da. Ima i napred i nazad, da ima ovde, jedino što mi se nije ovde svidilo, naš, ovi najluđi talenti, ali to nisu trebali, to Pink, nešto što ne treba, to je davno, čini nešto drugo. Da, ovo je staro. Staro, da. E sad, ovde se šta, ovde se ti pominješ, je li tako? Da, pominju se, eto, tu ima dole desno, ko je taj Dragiša Marković u tom članku. I tako dalje, i tako dalje. Slično je prošao i Burgov Kosta iz Makedonije, koji je dosta podsjetio na Travoltu iz Borče Grede.
E sad, to je više u nekom možda... Da, kao najluđi talent, mislim, to da. Nije, naslov ne bi trebalo bude, ne treba nikoga direktno tako vrediti, mislim, ne mene, nego i sve druge koji su bili. Ovo napiše talenti emisije, nešto već, a da. Najluđi, mislim, to je toliko bez veze. Ovde da pokažem Dragan Kresernik, tamo je noć što sam izvadio, pa to čuvam, eto iz filma. Aha. Dragan Kresa. Da, ovo je kad je snimano sa Draganom Nikolićem, Dragan Kreseja i Dragan Nikolić. A ovo je nešto što je mnogo veliko. Aha, ajde, kaj, to ćemo probati. Ili to tehnički fakultet, gde sam ja. E, ovde samo da vidimo ovako da to otvorim. Znači, ovo je taj maskembal. Beogradski maskembal, evo, to. Ovde, znači, se pominješ i ti. Da. I govori se da si jedan od učesnika. Tako je. Kako reaguju ljudi ovako? Pazi kako, od mene odnosi da kažem, uvijek traže šta ima novo, šta spremaš novo, ta pitanja imam. Kad će biti novi spot, kad će biti nova pesma, ta pitanja, to se dešava. Ja bit će rekao kad bude i sponsor. Imam jednog iz Borče, ona pomen dečko koji je u osnovne škole obećao i ja treba da malo prošetam, pa da se kva. Ali se uklapa u koncepciju, on bi da bude i narodno i zabavno. E, ja sam sad napisao jednu novu pesmu za Borču, kao baladu, i reči su, ovako ide, bilo je to selo malo, pravljeno od blata, krešeno u razne boje, sa jedne poljane vadili su ciglu, gradili su selo, na drugoj poljani bile su bare, ringešpil veliki i mali, a onda je došao urbanizam, pa selo pretvorišo u grad. Borče ima centra 5, a u Borči 3, tu je Travolta. A, pa dobro, odlično. To je kao balada, ali je neizvodljivo da je napravim ono će on bi uradio da bude i naravno i zabavno. Kao... Da bude, aranžmanski da bude, da. Ali da, ja tako. Ne znam da li je to izvodljivo, meni se čini da ne može. Da, da. Da. To. Pa dobro, probaj. Probat ćemo, što da, kaže, eto. Da. Šta imamo još tu? Ovaj, ti si ovaj... Ovo je novinar iz Borče koji je... Da, evo tu odmah vidim, da si ti ovde. Čekaj, da, glumački ugovor, isto da izvedimo odavde. Evo, ovde, znači vidimo da piše Travolta iz Borča Grede. Da. U stvari kaže se iz Borče Grede. Da, on je pogrešio malo, taj novinar. Ono što jeste zanimljivo, dakle, da su, eto, svi ti velikani naše ovaj, filmske industrije tebe prepoznali kao talent, a evo, jest. Posle toga drugačije. To je u Nišu, da. Bela Miniš televizija. Da, evo, ovde si sa Borom Drljačom. Da. Radomir Belaćević. Premijerno prikazao svoj novi film, ovde ste ti, on i Bora Drljača, godina 2001. Da. Čuvam ja, sav materijal nema, mora tako. E, a ovde ste na jednom mestu. Ne. Nikola Šećerovski, jel tako? Aha. Merlinka. Da, evo. Pokojna, evo, da. Isto, Kale. I Kale. Evo je bio original, baš ovaj, evo. To je. Da. Evo, to je ovo ovde. 99. godina. Da. Išao sam, borio se, sada, najvažnije nisam pokazao, evo mene sa Riblje čorbom, 79. 1. septembar. Sećanje na prvi koncert Riblje čorbe, Taš, da. Majdan, Beograd, septembar 1970. Tu je me zagrli ispod stepenika, tu sam ja. 9. godine. 79. godina, da. Da, da. Znači ovo je tek kada je sve počelo. Tako je. Kad sam prvi put se pojavio za igro. Da li si ti ovde na nekoj slici? Pa ima tu gde smo ispod stepenika i gde me zagrlio. Mora. I na početku vidjet ćeš dugačka kosa. Vidi se. Je to ovde? Ova slika? Tako je. Ali izda se nisam promenio. Si... Nisam se promenio mnogo. Evo ga. Jedino godine. Eto. Evo ga. Znači, prvi koncert Riblje čorbe, nije mogao da prođe bez tebe. Nije mogao da prođe bez mene nikako, jer onda je tad se desilo to što se desilo. On je mene upoznao u hali, ne u hali, nego bili smo, sedeli smo mi, prolazili su tako, mislim, znaš, u Lipa, pod Lipom. I onda smo mi prošli, sedeli su tako. Bilo je interesantne stvari kad prvo u Domu omladine, pa smo išli, šetali,
Evo još jedan čovek. Koga? Koga ćete možda prepoznati? Bajaga. A Bajaga, Bajaga kad je bio, da. Tu je Rajko, da, Rajko Kojić, da, nažalost, pokojni, nažalost da. Pokojni Miša Aleksić. I Miša, da, on je korona ga. Čuo sam da je korona, da. Miša. Evo, to je to. Hteo sam da te pitam, evo, posle svega, zahvalnicu. Ovo je... Priznanje neko. Vidi, to je dobijeno u hali Pionir. Mi smo trebali da održimo koncert, a tu je bio ovaj sada što vodi emisiju nedeljno, subotom u nedeljno Žikina Šare, onaj visoki... Slobodan Šarenac. Što igra košar, što radi sa, ne radi više sa košarku, valjda, kao on je glavni taj... Da, on vodi emisiju Šarenica. Je, da, ja, nisam, evo, ovo je zahvalnica. Koš. Da. I ako sam i održao koncert, oni su dali zahvalnicu, ja sam došao, bio pada, tada da. Bio zima, sneg padao. I mi smo došli, odložili, znači, ne grešim, to je taj čovjek, tako. Da, da, evo piše Dragan Kapičić, predsednik Košarkaškog saveza, potpisao ovo. Sad bi dobro bilo kad bi ja mogao da se pojavim kod njega, recimo, sa novom pesmom, imam za žene, na odem, ovu pesmu, nisam čora video sam jasno, da sa drugim ti se ljubi strasno, da li svata da je sada kasno, kasno da se kaješ male na... Ovo su slike original falsifikata. I konobar, pun mesec nad Beorodom. Da, evo. Ja, potpis Dragana Kreso je pozadi od Dragana. Da. Lično njegov potpis. Evo ovde. Konobar, pun mesec nad Beorodom. Da, ovo je na to je omotu. To. Pa, eto, to se ukoli. I ova slika koju smo malo pre videli. I tamo, da. Dožinja. Da. Evo si ovde ti na merdevinama. Da, tu sam ja da hodam. Ja sam te merdevine nosio, znaš, da, iz Zemuna. Gde se pravilo, gde se ide kod, kad se uđe u Zemun, pa druga, prva stanica. Ja sam u autobus nosio merdevinu i donao da se snimi. A ovo je šta? Pad sa merdevinom. Ovo je trenutak, znači ono, znam da uhaćen. Pad, da se dočekam na noge, pad nazad i napred. Ili da stojim skupim merdevinu, vidjet ćeš tu gde sam skupio. A, možeš. Znači ti možda hodaš sa merdevinom. Tako je, hodam, da. Idem kao... Da. A ovo je slika posjećena... Evo, ovo si u svom elementu. Tako, kao pravi John Travolta, to je me posjećeno njega, taj stav da. Koji sam ja uvatio. Yes. Evo i ovo, naravno, ne, to je samo deo. Da. Deo tvojih pokreta. A ovo i Doli, posjećeno na grupu i Doli, ako sećaš i Doli. Da. Taj stav. Da, evo i ovde isto. Ne znam, Mihajlova majica koju sam nosio od... Travolta na majicu. Evo ovde ono kada hodaš merdevinom. Tako je, da. To je to. Još jedna slika isto iz tog perioda. Tog vremena. Da. Stara fontana. Da. Ovo je mene slikao čovek u Plandištu, slikara, ja ne spomenem, tamo sam bio u Plandištu, pa je onda on slikao me. Evo ga, da. Iz profila i ovako, onako i eto. Da, to je portret. Da, portret. Tebe, da. Evo ovde si sa Mere Cakić. Da, Mere Cakić koja je dala, potpisala, ja sam u hali Pionir je to bilo, ne znam koje godine, možda, kad je Boro održao koncert, davno to bilo, ima 10. godina. Da. Ja mislim da je tako. A onda je ovo Dunavski venac, spomena, eto da njega, ne izbjegnemo, Dunavski venac pisao. Da, evo, Travolta ili Moler koji peva. To je ima tu to su malo. Novine Dunavski venac, da. Evo si ti ovde, kaže da, ovde se govori o CD-u. O CD-u. Znači, to je u stvari list ljudi koji žive na levoj obali. Da, ali Dunava, sada se da. Bore da bude Dunavski venac. Da bude posebna opština. Posebna opština Dunavski venac, ali mislim da to neće uticati na mene, na pesmu. Naravno. Jer Borča kao Borča... Ostaće ali, uvek Borča. Ali su da. Ušli već, grabi se naselje, već ušli su u Borča selo. Da. Ali mislim da je velika greška, treba ostaviti ono što jeste sad. Da. Borčani su nekada žita, kukuruz, to sadili, od toga živeli. Sada, šta sad, još ima koji rade, ali polako oni koji odumiru, oni to prodaju. Da.
mislim, sasvim druga priča i tamo, a lepše je, pazi, meni se više, mislim, sad nisam protiv budućnosti, lepše, mnogo je bolje bilo u prošlosti nego u budućnosti. Da. I mirnije se živelo. Jeste, ljudi se često osvrću na to. I drugo je bilo tada, ljudi su više poštovali jedni drugi. To je ono što nisu ljudi... To jest, kad odeš na selo i nikad nisi bio u tom selu, šetaš ulicom, ljudi će ti se javiti. Reći dobar dan, iako te nisu nikada tako videli. Upravo. A ovde ti se prvi komšija neće javiti. Ne, to je... Da, Beograd je jedna, sad moram da kažem, ali da ne shvatim, ne neko pogrešno, jedna velika džungla. Znači, sve je jurnjava, sve prčanje, de. Novi Sad ide to polako i on se sad pretvara isto u već... Dobro, to je tako. I to mi ne možemo ništa da uradimo, niti da promenimo. Civilizacija čini, radi svoje, što jeste tačno. Da. Da li imam još nešto da vidim? Da. Evo, hteo sam za kraj ovog razgovora samo da ponovimo to. Znači, ono što smo pričali. Da je tebi... potreban saradnik koji će ti voditi računa o tvojoj karijeri i o tvojim nastupima i štititi tvoja dela. Svoje prava. Da, i evo još jednom, znači, poziv za one koji smatraju da to mogu savjesno i iskreno da rade, da se jave, evo, neka se jave nama na naš mail, pa ćemo onda mi da to prosledimo tebi i onda ćemo, nadam se, čuti dobre vesti od tebe, da se pojavio neko ko može da pomogne. Hvala puno pa svi oni koji se budu javili. Zahvaljujem se na gostovanju Balkan televiziji. Hvala ti mnogo. Eto, čuli smo... Balkan Info. Čuli smo... Pardon, to gledalci prepoznaju. Znači, čuli smo priču jednog onako običnog čoveka koji nije prihvatio da bude samo ono kako su drugi mislili da treba da bude, već je rešio da krene da osvaja čitav svet. Upravo to, daj Bože iz tvoje usta u Bože uši, da se pojave, imam ja jednu pesmu za da završetak. Evo, ajde da čujemo, da. Svi smo nekad bili mali, stalno smo plakali, plakali, svi smo nekad bili mali, stalno smo plakali, plakali, a majke su uvek ustale rano, i stalno nas preslačile, u suvo nas oblačile, a mi bebe ništa nismo znali, stalno smo plakali, plakali, a mi bebe ništa nismo znali, stalno smo plakali, plakali. Jedno za kafiće, dok se svakog dana ide u kafiće, pije kafa piće, dok se tako sedi, pijucka i priča, pričaju problemi, konobaru piće, donesi na drugo, veseli i radosni do kasnu noć, i dok se tu sedi do kasnu noć, kao noćne ptice, a onda idu na stanice svoje, i čekaju brojeve svoje, i idu kućima svojim, u kasnu duboku noć, u kasnu duboku noć. Eto, nadam se da će i ovo da se pretvori u neke snimke, spotove i ostalo. Da. Hvala ti mnogo što si bio na gostu. Hvala i vama, gospodine Aleksandar. Tako da, nadam se da ćemo uspjeti ono što smo pričali i razgovarali, da će se neko zainteresovati. Čuo sam na priču, Kačanski je rekao, ljudi su zainteresovani za Balkan Info.